Pa kad ona krene, kad krene da se ljulja, to večer sve se ljulja, ja se ljuljam. Ne zanima me situacija, ona je to kao provokacija, neće problem kao da je racija. A oči, ovolike. Strašno sam se uzbudio jer ja samo mislim na nju. Ja stalno i svuda vidim samo njena kolena. Ej, to je žena. Kad ona krene, a noge odavde do poda. Pa kad ona krene, kad krene da se ljulja, to večer sve se ljulja. Ja se ljuljam.